Grobovi ti lance koju okovima ponoslo me, dok te po obrazu pljuju, oj Srbijo Boži dome. Noge su im na zlo brze, zloglase te svud po svetu, izabravši da te mrze, klevetom ti venac pletu. Zabludom bi da te žene, haljine ti smradne kroje, al ne mogu da izmene tvoju dušu, srce tvoje. Zato žele da te kinje, izazov si bezumnome, nenavidnik te raspinje, oj Srbijo Boži dome. Trunje ti iz oka vade, panjevi bez blagodati, ne razumeju šta rade, ko će nebo da oblati. Ko na tebe kamen baca, greh mu u prašini piše, otadžbino praotaca, kroz koje Duh Sveti diše. Besni hoće da te tuku, jarosni bi da te zgrome, dok te kroz kaljugu vuku, oj Srbijo Boži dome. Vređaju te iz očaja, zbrisali bi te da mogu, ti si van domašaja, ti pripadaš Hristu Bogu. Osegnuša tvoga lika, Božju ne vidi lepotu, otadžbino mučenika, stazo večnome životu. Otadžbino mučenika, stazo večnome životu. Mi smo se ovde okupili večeras zahvaljujući ovom prijatelju, dobrom Miroslavu Maroviću, sa kojima sam se ja, s kojim sam se upoznao pre nekoliko godina. Upoznao sam se, ne znam, slučajno nekako, mada ništa nije slučajno. I on je Miroslav rekao da je napisao jednu lepu knjigu, onda smo je predstavili ovde, a kasnije je Miroslav bio sa nama na sajmu, ono u Hali 4, gde je on bio deo našeg udruženja u UK.
imamo čast da, eto, sa nama ponovo se nalazi doktor Vladimir Dimitrijević iz Čačka. Ja Čačane posebno volim, imam dobre drugare dole i oni su malo vezani za taj grad više nego bi možda neki drugi ostali. Možda eto mogu li da ih uporedim dole sa Mostarcima, pošto sam ja živio u Mostaru, pa je to neki, pa su to neki ljudi koji posebno vole svoj grad. I oni neki drugi dole koji je jednostavno pobegao iz Beograda i vratio se nazad u Čač. Gospodin Slobodan Janković, prvi put doktor, ste kod nas ovde. Pa dobro to doktor, nemoj tu sad, to je za posao. Hvala vam što ste došli i u stvari hvala Miroslavu što vas je pozvao. Miroslav, ja prepuštam da ti sada nastaviš, a vama hvala što ste došli. Hvala. Hvala vam svima što ste došli večeras, pomaže Bog svima. Žao mi je što nismo imali uživo izvođenje ove pesme, da smo za uzvrat imali monahinje iz manastira Svetog Prohora Pčinjskog, koje su otpele ovu pesmu lepše nego što zvuči u originalu, a inače tekst i muzika Nebojša Mastilović. Ja ću samo par reči tehničkih o knjizi, pa ću prepustiti da govornici iskoriste vreme, kojeg je naravno malo. Pa ova knjiga nije od te vrste da mora da se čita cela, to je dnevnik, znači to su usputni zapisi i čitanje bilo kog odlomka, znači ne zahteva čitanje celine. Tako da, eto, prilagođena ovom vremenu kada smo svi u žurbi, tako i sigurno da 500 strana nije mali zalog i duhovni, što se kaže, za čitanje. Tako da, znači, u knjizi su zastupljene razne teme koje muče današnjeg čoveka. Znači, uglavnom, sve te teme bi mogle da se podvedu pod pojam liberalizma, u stvari kritiku liberalizma, ali naravno ne misli se pod liberalizmom neki izvorni politički pojam koji sam po sebi nije loš, nego se misli na današnju upotrebu tog pojma i misli se uglavnom na jednu duhovnu vrstu slobode, koja je sloboda od Hrista, sloboda od zapovesti, znači lažna sloboda koja u stvari na kraju uopšte ne donosi slobodu, nego donosi ropstvo. Misli se na tu vrstu liberalizma. Znači, uglavnom su zastupljeni u knjizi, zastupljena je kritika takozvanog drugog srbijanizma ili autošovinizma u političkom i književnom i filozofskom obliku, a sa druge strane, pošto pravoslavlje uvek ide carskim putem, naravno da i druga krajnost nije blagoslovena, to je krajnost tog nekog pogrešno shvaćenog nacionalizma i nekog takozvanog autohtonizma koji takođe promašuje pravoslavlje i uči nas da je i pre Hrista zapravo srpstvo imalo vrednost i tako dalje. Znači, to je apsolutno nepravoslavna teorija i ona je takođe kritikovana u knjizi. Eto, toliko, to je otprilike neka osnova. Na kraju, nakon što govornici završe, možete postaviti neka pitanja na koje ćemo odgovarati sva trojica ili neko od nas. Tako da, eto, ja ne bih više dužio, pošto imamo eminentne goste. Da, samo bih još napomenuo to da sam neizmjerno radostan danas, pošto s jedne strane imamo vrlo eminentne govornike, a s druge strane ima dosta majstora i fizikalaca sa gradilišta i taj spoj je nešto što je potrebno i današnjem vremenu, a to je nešto o čemu i Dostojevski dosta govorio, da zapravo da je narod nosilac pravoslavlja i da je potrebno i da intelektualci čuju narod i da govore narodnim jezikom, a intelektualci koji govore danas svakako nisu neke
lažne elite, nego ljudi iz naroda, to su crkveni ljudi. Tako da, eto, to je moja neka zahvalnost i njima što su izdvojili svoje dragoceno vreme da dođu danas. Tako da, eto, ja prepuštam reč uvaženom Slobodanu Jankoviću. Da, imate biografije, imate sve u papirima, da sad ne bi o tome, u ovom programu imate sve napisano, tako da, eto, prepuštam reč. Hvala Miroslave i evo, prvi put sam i ovde, a i prvi put govorim o jednoj ovakvoj knjizi, kad nije prvi put da govorim, da lakše bi se snašao, pa što sam razmišljao kako ću se, pričao sam više puta o knjigama, ali o knjigama koje se bave međunarodnim odnosima, politikom, delimičnom istorijom, popularnom kulturom, ali ovo je nešto što je zaista potpuno drugačije od svega toga. Mada u njoj ima i toga, i delova toga. Ja ću prvo samo da kažem da malu kritiku, da knjiga ima nekoliko mana, nekih suvišnih delova, dobro. Na poslu važan kao strog čovjek, malo, ne, to je, mislim, preterano, nisam toliko. Ali samo sam teo da kažem da i posveta ovde je jedna greška i nju više ocenjujem kao poziv. Nego kao ocenu, u svakom slučaju, kao ocena je pogrešna. Nije, posvećen na Slobu Jankoviću, tako da znate o čemu je reč. Da, znate. Pa evo, cijela atmosfera je jako lepa. Sada ova pesma, recimo Moj Srbi u Božji dom, to je pesma koja mi stoji u pretraživaču na internetu kao, kako vam kažu, bookmark, obeleživač, da može stalno da se pritisne baš ova pesma i nju sam jednom poslušao na internetu, našaš u interpretaciji jednog beloruskog pevača koji je bio došao za vreme bombardovanja. I to zvuči zaista fantastično. Loš je, nažalost, kvalitet zvuka, ali onako, baš čovjek se naježi kad sluša tako u toj atmosferi celoj. Ova knjiga je, neki od vas znaju, neki možda ne znaju, je druga knjiga iz ovog serijala Pohvale fizikali i U krugu dvojke. Sam autor je rekao kako je da je to u pitanju dnevnik, predstavlja svedočanstvo, znači jedne duše u određenom prostoru i vremenu i to je ovo naše vreme jednog razarajućeg i nadirućeg nihilizma u kojoj živi i diše Hristom, naš brat Miroslav. Puno ima ovde minijatura, ima priča nekoliko, čak sam pomišljao možda da pročitam jednu od njih, onda mi vlada reče, te ćeš da čitaš priču od 11 strana, to je Story from Progressive Srbije ili priča iz napredne Srbije. I to vlada koji je šampion u dužini pisanja, mislim, ko uspe da pročita... Ali ne čitanja, ne čitam javno, samo ko ima snage... Muči čitaoce, pa ovo je retko, ko uspe da pročita ceo tekst do kraja, što sam mu više puta i rekao. Ali dobro. Šta da kažem, dakle, tu ima puno ličnosti koje se sreću u ovoj knjizi. Naravno, od Hrista, preko Bogorodice, svetitelja, do njegovog šibicarskog veličanstva ili otakvo snajperiste, kako je drugi naziv za njega. Naravno, objašnjenje ćete naći ako budete čitali knjigu. Ima ovde samo jedan citat za njegovo šibicarsko veličanstvo koje je u toj priči koja je smeštena u 2026. nalazi svog poslednjeg neprijatelja koji je jedan prosjek. I taj prosjek kopao po kontejneru, on ga je uočio iz dubine, konačno je našao i sad pokušava da ga prevede na svoju stranu. I to je u stvari jedna metafora biblijske priče, gde je njegovo šibicarsko veličanstvo neki kao mali kušač, a njegov imitator, i gde je
mali rab Boži, ovaj prosjek, je li tako, neka mala slika, je li tako, Božja obraz, Boži u tom čoveku koji kopa u kontejneru. I pokušavajući da ga prevede na svoju stranu, naravno, on mu nudi hleb, nudi mu svašta, nudi mu i čak i neku vrstu vlasti, kontrole nad svim kontejnerima, tako dalje, i kaže mu za sebe: ja sam darežljiv kao Deda Mraz, ali istovremeno zahtevan kao sam đavo. Ja ti prvo dam slatke i prolazne poklončiće, a posle ti uzmem večnu dušu. Da ne pričam, prepričavam sam kraj. Sam Miroslav je rekao, možda su i ovde prisutni ti ljudi, ovaj, njegovi sagovornici, njemu dragi, neznani, ovaj, dobri ljudi, Stefan Kerić, i kako on kaže, darovani sagovornik kao dar od Boga, ali tako Darko Jeftić, pa to zbog ovog imena. Često je ovde i nesrećni Drugoradomir, Radovan Konstantinović, i Miroslav, eto, je sebe poduhvatio taj Sizifov posao da ga čita. Dobro, nadam se da nije ostavio tajne posledice. Ali ima puno ovaj, citata Konstantinovića, i da vidi se kako se Miroslav rve sa njime, i rve se prosto sa mogućnostju da se takav jedan tekst čita, u stvari dva. Tu se pojavljaju i antički pisci, pominju se umetnici, režiseri, kompozitori, muzičari, Rubinštajn, Rossellini i tako dalje. Naravno, šta radi Miroslav? Miroslav želi da krug dvojke spase od tog bleštavog, bleštave praznine koja se najčešće vezuje za centar Beograda. I on na samom početku kaže, on tu je i mesto, tu su i gradilišta na kojima on radi, i on kaže: stojim na obodu kruga dvojke i sa užasom posmatram šta građevinci rade mojoj književnoj teritoriji. Je ta knjižna teritorija je prvo omeđena u ovoj prvoj knjizi koja je predivna. Čak i braća fizikalci sa strašću rasturaju poslednje ostatke mog autorskog sistema, nepojmljivi užas. Stigla je pravoslavna nova godina i ja, stojeći u kamenjem, sa setom razmišljam kako je još pre pola godine privremeno ukinuta linija broj 2 zbog nebivale rekonstrukcije. Hoće da mi otmu moje parče neba na zemlji koje sam teškom mukom iz drugosrbijanskog carstva vratio u patriotski tabor. I onda kreće u šetnju. Pratio tako trasu linije dvojke, i u toj šetnji nas opet podsjeća na istorijat pojedinih zgrada, ličnosti. Ovde će se naći i dom vojske, recimo na strani 202, i onda čitajući o domu vojske, kad je ovaj sagrađen, koga je projektovao, kada je dobio i današnji oblik, dakle prvo bitno u obliku slova P, pa ima to tako unutrašnje dvorište, onda kasnije se zaokružuje prema, nije prema Simire, nego prema, možda tu, nije bitno, da. Uglavnom, i sećam se, kao dete doma vojske, sa drugarima sam išao da gledamo filmove i crtaće. Bilo je često filmskih projekcija, a neko, poslednji put kad sam bio u domu vojske, bila je izložba dece, Dijanine dece. I još jedno sećanje me veže, a teme su i teme kojima se bavio Miroslav za dom vojske, to je 2010. godine, čini mi se, dolazak bivšeg ministra odbrane Italije, Di Paole, koji dolazi da nama, Srbima i Srbiji, poruči da je poslednji trenutak da se uhvatimo za poslednji evropski vagon, da ne propustimo taj voz koji nas vodi u svetlu budućnost. I to je bilo ovako tužno,
greškom su me pozvali, kao što sve na vreme pozvao me greš, pogreši. I posle se kaže. Ali, meni je bilo tužno da gledam naše oficire, ljude u uniformi koji tašu takvom jednom prevarantu i kozeru koji je i u samoj Italiji njihovu vojsku upropastio i ocenjen kao čovek koji je samo doprinuo tome da efikasnost vojske, opremljenost vojske i sve ono što je bitno tako za vojni sistem bude na mnogo nižem nivou nego što je bilo kad je on postao ministar i ocenjuju ga kao jednog uništitelja, jednu štetočinu. Naravno, onda sam sve to rekao, tako čitao sam direktno analizu italijanskih vojnih stručnjaka njegovog rada i onda je tu naravno pala cela priča o reformi svetle budućnosti i tako dalje. Tu je Dom omladine. E sad ovde moram da kažem da Miroslav kaže za Dom omladine koji su programi i tako dalje, kaže takođe Dom omladine nastoji da bude ključna tačka susreta domaćih i stranih učesnika, zbog čega je DOB, odnosno Dom omladine Beograda, član brojnih lokalnih, regionalnih, međunarodnih mreža i tako dalje, ali kaže ovaj stecište je tako isključivo liberalno ljudi, ideja, inicijativa, isključivo liberalno individualističkog nastrojenja. Moguće i drugo, moguće, evo i sam sam svedok toga, pošto sam bio tamo par puta organizovan, znači može se, ali u pravu si. Zaista je strašno. Ne znam da li je neko od vas imao prilike da vidi kad su neki kao festivali našta liči naša omladina, deo naše dece. To je strašno. To su osobe koje su se unakazile, koji su se šarale kao papagaji, ali nisu lepe kao papagaji. Omladina naša koja je izgubljena, koja ne zna nikog jer pola, da li su muško, da li su žensko. I zaista u tom smislu tačno pogođen je pravi duh Doma omladine. Ali Dom omladine ne mora da bude to, on može da bude nešto drugo i mi možemo da od njega napravimo nešto drugo. Tu je priča o Domu sindikata, jako lepa, vidimo šta je bila burekđenica, pre rata, tako, pored Palate penzionog fonda, kad je građena, ko je sve tu nastupao, neki se od vas možda sećaju Louis Armstronga, B.B. King je bio u skorije vreme, tako, Ella Fitzgerald, ovde nije pomenuta, i Tina Turner, ali i Đorđe Marjanović koji je tu izvodio. Stariji se možda sećaju, možda ne sećaju, sam slušao na Radio Beogradu o tome, pa je pevao, popeo se na kola, neka ispred doma sindikata pevao, onda se okupila masa, sustavio se saobraćaj i tako. Ovde ima, naravno, kao što sam rekao, i drugih celina, duhovnih celina, ima političkih. Ja bih ovdje pročitao par nekih zapažanja. Mnoga sve što su ovdje citati, čak i poduži citati, recimo Slobodana Antonića ili nekih drugih ličnosti našega doba, svetlih primjera na srpskoj sceni. Ali evo ovdje, recimo, se citira jedan razgovor koju je vodila Biljana Đorović, naša novinarka sa Radio Beograda, koji se zove Kuperovo kreativno, komično i autoparodično opravdanje zapadnjačkog intervencionizma. Pa sad citira Kupera. Evropska unija je dostigla postmoderno stanje, izdigavši se ispred svih drugih zemalja, čak i ispred Sjedinjenih Američkih Država. Budući da je dostigla superiorni nivo ljudske civilizacije, neophodno je da se koristi duplim standardima, prevarama i nepoštenim metodama u odnosima sa drugim, modernim i predmodernim državama. I onda ovo može da nas podsjeti na Dučića i na njegovu ocenu, to zna bolje Vlade Dimitrijević od mene, o hrvatskoj hrabrosti, tako. I kaže, pošto oni se ničega ne stide, pa to me je njihova
hrabrost. Tako da i ovde je to, a tako ta superiornost Evropske unije. Maravić, Miroslav, brat Miroslav, ovde obračunava se i sa stvarima koje smatra za nepotrebne i za štetne, poput meni omiljenog kakaova, makovnjače, kafe i tako dalje. Ali se govori i o problemu suvišnog boravka na internetu. Pa o tome između ostalog kaže. Ovde datum je 10. januar po starom, mesto bulevar Vojvode Bojevića, broj 7, Sveti Grigorije Minski i prepodobni Domentijan Mitjelinski. Kaže, o globalnom paklu virtualnih ogledala. Onaj ko u virtualnim ogledalima gradi svoj identitet, nakon buđenja iz hipnotičkog sna, suočava se sa teškim posledicama unutrašnje praznine. Onaj ko umjesto kroz molitvu svoj identitet gradi kroz mašinu i tehniku, kad osjeti svu strahotu beskonačne neotažive žeđi, neretko pomišlja na samoubistvo. Virtualni identitet jeste samoubistvo u zametku od koga nas spasi Gospode i očisti duše naše. Šta će tek da sledi, kakav će tek pakao virtualno da nastane kada Facebook, tako kako kažu, za 5 godina uspe da napravi oni svoj virtualni svet, metu. Oćeće. Tako ne, gde će ljudi moći da prosto imaju iluziju kako se nalaze u drugom svetu. Tako nešto je opisano u jednom romanu, ne baš lepo napisanom, ali sa pravoslavnom tematikom i pozadinom. Mislim da je Vlada Dimitrijević čitao, da li beše Kasandra? Kasandrin put. Da, Kasandrin put, jeste. Gde se opisuje svet u kome vlada lažni mesija, antihrist, i gde ljudi najveći deo dana provode u virtualnoj stvarnosti, jer ona fizička je postala neizdrživa. I još samo par crta. 11. januar, po starom, prepodobni Teodosije Veliki, prepodobni Mihajlo. Tumačenje druge najveće zapovesti prepodobnog Justina Ćelijskog. Ljubi bližnjeg svog kao sebe samog. Znači, ljubi bližnjeg svog kao što ljubiš svoje očišćeno, oboženo ja. Ljubi bližnjeg svog u Bogu, Bogom i kroz Boga. Prepodobni Justin Ćelijski, Filosofija i religija, Fjodora Mihajlovića Dostojevskog, znači često citirano delo takođe ovde u ovom svojevrsnom dnevniku. Maravić nam govori o svom poreklu i možda će reći kasnije da ne pričam ja o tome. Sticajem okolnosti jedan brat iz crkve Svetog Marka, gde smo se i upoznali, inače, mi baš reče, kaže, pa znaš odakle je, kaže, onaj filozof, pa odakle, rekao, ma on ti je blizu mene, znam, kaže, iz Like. I u toj priči o poreklu, konačno, Marović, brat Miroslav, kaže, moje nadanje je Hristos, milost Božija, čvrsta nada u njega, kako drugačije se spasiti. Hvala za poziv i za čast da govorim o ovoj knjizi. Hvala vama koji ste slušali. Toliko od mene. Hvala vam. Prvo, ja se ovde osjećam kao fizički ratnik. U najljubijem smislu te reči. Ja sam danas, ovo mi je treći put da govorim. Prvo sam snimao emisiju za podcast kod Brane, pa sam bio na Helmkastu i sad sam došao.
Preksjuče sam uradio 4 teksta u toku dana, uglavnom radimo po 2-3 teksta. I kao što kaže Ostap Bender u 12 stolica, osjećam se kao proleter umnog rada. To da se odmah uoči i nikakva razlika između ljudi koji rade fizički i ljudi koji se bave intelektualnim radom ne postoji ako čovjek hoće da bude pošten. E, o tome se radi. Miroslav Maravić je čovjek koji plaća cenu svoje slobode. Da bi mogao da slobodno misli i piše, on se bavi fizičkim radom, da niko ne bi mogao da ga ucenjuje šta će da misli i piše, on upravo time pokazuje da je cena slobode nešto što mora se biti. I o tome mi je govorio veliki srpski intelektuarac Predrag Dragić Kiuk, jedna od najznačajnijih figura našeg intelektualnog života posljednjih 30 godina. On je naime, iako bi u normalnim okolnostima i u normalnoj državi, njemu bili otvoreni svi putevi da ostvaruje svoje sjajne ideje, kao što je enciklopedija Catena Mundi, morao celog života da radi, da se bavi lekturom, korekturom, sređivanjem tehničkih novina i tako dalje, od čega je i zdravlje izgubio i kičma mu otišla. I posljednjih 10 godina, kad sam ga ja znao, on je stalno išao na neku rehabilitaciju, na neke vežbe, jer je od sedenja tih stvari prosto izgubio zdravlje. Ali on je meni govorio, mi smo se upoznali 2001. godine, zapamtite, cena slobode mora da se plati. To je jedna činjenica. Druga stvar, on je isto vrlo važnu stvar govorio. Intelektualac srpski, ako hoće da bude čovjek koji misli svojom glavom, mora da zna jedno. Najviše što može da postigne je da ga ne vole, ali da ga uvažavaju. Zašto ovo sve pominjem? Upravo zato što su već 3 knjige, ovo su 2 koje su knjige zapisa, jedan roman je već izašao, Miroslava Maravić je upravo dokaz da slobodna ljudska misao jeste ona misao koja se ne miri sa duhom ovoga sveta. I u tom smislu ovi dnevnici su dnevnici onoga što je Momčilo Stasijević, jedan najvećih pesnika srpskog jezika, zvao pustinjak u gradu. Naime, postoje indicije da je Momčilo Stasijević sanjario, maštao, nadao se da će napisati roman Pustinjak u gradu, koji nije uspeo nikada da završi, čak nikada da ga započne, ali je Miodrag Pavlović svoj Jesenjak Stasijeviću tako nazvao. I to je najbolji opis svega ovoga što se dešava sa nama, hrišćanima, pogotovo sa vama koji živite ovde u Beogradu, ja opet živim u nekoj provinciji pa je malo lakše. Ako ništa drugo ne moraš sate da provodiš u vožnji, u nervozi i tako dalje, jer Beograd je, osnovni problem Beograda je što to nije velegrad klasičnog tipa, nego nekoliko niz varošica nalepljenih jedna na drugu, koje su zatrovane nekakvim globalističkim duhom na nivou kako mali Perica zamišlja New York. I živeti u takvom gradu, u stvarno onom najljubljem palanačkom, ne varoškom, jer varoš je nešto drugo. Varoš je smirena svest o svom poreklu, grad okružen selima, gde neprestano se vrši razmena između sela i grada. Život u takvom gradu je veoma težak. Veoma težak. Osjetio je to Momčilo Stasijević u tom svom čuvenom ciklusu pesama Reči u kamenu, gde se nalazi jedna od najkraćih i najboljih pesama koje su ikad napisane na srpskom jeziku. Korak ih povazda u lov, zamku to zapinje ruka, noga u zamci. Love, a ulovljeni. Svečeri tugo, ko kome plen. To je pesma o velegradskom životu. Neprestano u lovu i neprestano ulovljeni i ne zna se ko je kome plen. I još tma kotlova u kotlu. Boga li radi pristavi vrag, vraga li Bog? I vari
to gradsko čudovište, kaže Nastasijević, u rečimo sa, u kamenu, zle u goru krv. Ima jedna druga njegova pesma, Osama na trgu, koja govori o čoveku koji šeta gradom među ljudima i voleo bih da se pridluži toj njihovoj, tom njihovom šarenilu. I ja bih, kaže, u vrevi da vrvim, Osama na trgu me snađe. Tišina njinom huku. Kuda i oni šestarim, sa rujnih lica štijem lobanje kova. Ali to je to. I ova knjiga, i ova prethodna, i ova, to su dve knjige koje su savršeno svedočenje o životu čovjeka osjetljivoga, čovjeka pesničke duše, čovjeka koji je violina, a kojim se služe kao cepanicom, u takvoj sredini u kakvoj svi mi živimo. Dnevnik jednog hrišćanina u Velegradu, to je dnevnik pustinjaka u gradu. I to treba imati u vidu. Treba imati u vidu jer upravo su pesnici oni koji su umeli da ocene šta se dešava kada su svi mislili da je sve u redu, da sve funkcioniše. Pesnici su videli da ništa nije u redu, da ništa ne funkcioniše. Jedan čovjek koji je Nastasijevićevski nastavljao da živi, poezije radi, istine radi, u posljednjih 15 godina svog života duboko religiozan. Čovjek koji je najviše osjetio satansku prirodu našega sveta i koji je pisao jake i teške pesme, Novica Tadić, opisao je naš današnji život, kad me jedan prijatelj javio da stiže Hillary Clinton u Beograd, jednom jezgrovitom rečenicom: tek da nam nije dana bez srama. Ni dana bez srama. To je naslov za jednu dobru knjigu o našem vremenu. A vi sad imate čovjeka koji je iskreni hrišćanin, koji se trudi da očuva dušu, život, da ono što mu je Gospod darovao preda svojoj deci i svojim bližnjima, i koji mora da njegoševski svaki dan gleda ad koji na nas sa proklestvom riče i da ta adska prizorišta iznosi i nosi kroz život. Ali Maravić nije čovjek koji kuka. On je naprotiv heroj u toj borbi i zato ovdje u jednoj rečenici on sažima sve što se njega tiče i kaže: fizički rad kao konstanta mog života, pisanje kao odmor od rada i objavljivanje kao ekstaz koji treba materijalno i duhovno preživjeti. Bože, pomozi. To jeste ta, to jeste suština. Fizički rad, pisanje, objavljivanje. Jer čovjek koji nosi teret svoga života sa hrišćanskim uverenjem da na kraju puta čeka onaj koji je rekao: jaram je moj blag i breme je moje lako, upravo takav čovjek, Miroslav Maravić, zaslužuje da se pažnja posveti njegovoj reči. Ja neću da se libim da vam svima kažem, mada znam da ovdje većina dolazi ovako što kažu takozvani crkveni miševi, koji su takvog materijalnog stanja, ali dobro što su crkveni, razumijete? A znate zašto se kaže crkveni miš? Zato što on jada nema šta da jede osim voska i onih knjiga. To je sve što ima. Razumijete? Dakle, ja vam preporučujem da uzmete ove knjige i da ih čitate. Ne da bih reklamirao Maravića, njemu to ne treba. Njemu je neophodno stvarala što je ono jedino što njega pokreće. Čovjek koji zaista ima potrebu da nešto kaže. On prosto, njemu je drago ako drugi to prihvate, ali ako ne prihvate, on to mora da kaže. Razumete? To je suština pisanja. Niko ko je ozbiljan pisac ne piše zato da privuče pažnju. Znate što je rekao Momčan Sasivić? Istina je kod onih koji bi, da je moguće, najradije čutali. A prava književnost je, opet po Sasiviću, pretek koji izbije na šaru. Znači, ono što nosi čovjek, što ističe, pretiče iz njega, to se pojavi kao stil.
i nema, opet po njemu, simuliranja celine veština. Zato je jako dobro što su ovo fragmentarni zapisi čoveka koji prolazi ulicama, koji doživljava stvari, koji ih vidi, koji ih zapiše, koji ih pročita, jer kod Maravića, kao, pa ja ću reći i kod mene, život i čitanje, to su dve iste stvari. Znači, čitanje, pisanje, življenje, činjenice iz knjige, prosto se preliva u našu stvarnost. I zato on i piše priče, između ostalog, koje treba da ilustruju to njegovo osnovno unutrašnje osjećanje. I kad mi gledamo našu situaciju u Srbiji, kad pričamo o ovom velikom šibicaru na vlasti, uvek se setimo književnih likova, setimo se Hljestakova, Gogoljevog u Revizoru, tipa koji je najsitniji mogući činovnik, ali koji na kraju dolazi do iluzije. On slaže samoga sebe, on uživa u tome i dolazi do iluzije da njega primaju na carskom dvoru i da igra karte sa predstavnicima Velike Britanije, Francuske i ostalih sila. Ali on ne laže obično. On što više laže, on sve više se unosi u to i na kraju je čvrsto uveren da je to to. I lik koga sam već pomenuo, Ostap Bender, njega moram da pomenem, iz čuvenog humorističkog romana 12 stolica Ifa i Petrova, koji opisuje NEP, novu ekonomsku politiku posle Lenina, i nekog Vorobjaninova, bivšeg plemića, kome su oduzeli svu imovinu, ali kome tašta poveri na samrti da jednoj od 12 stolica njihove kuhinske garniture stavila njihove dragulje porodične. I on kreće u potragu za draguljima, ali Ostap Bender, jedan hohštapler, mu se pridruži, znači nije od čega ne živi, ali predstavlja se kao proletar umnog rada, i neću vam pričati naravno sve te avanture, roman je inače sjajan, ali ima jedna scena kada oni dolaze u mesto koje se zove Vasjuki, bez rublja, jer su na aukciji su sve stolice prodate u razne gradove i oni sad moraju da dođu do svake stolice da bi nešto uradili. I u tom mestu u Vasjuki, pošto nemaju čega da jedu, ne znam šta će da rade, Ostap Bender organizuje, pošto tamo postoji šah klub, ubeđuje članove šah kluba da je organizuje simultanku na 100 tabli, a ne zna da igra šah. Preko što simultanka počne, Ostap Bender slika sjajnu budućnost njihovog grada i predstavlja se kao prijatelj Kapablanke Aljehina i nudi im da organizuje veliki turnir svetskih velemajstora upravo u Vasukima. I kaže ovako, kako se taj turnir organizuje, sve će se izmeniti. Prvo, ovde moraju da naprave aerodrom, moraju da naprave infrastrukturu. Cena nekretnina strahovito će porasti. Moskovljani će se masovno preseljavati iz Moskve u Vasjuke. Vasjuke će postati New Moskva, a Moskva će postati stari Vasjuke. Ovo ja, odušen. Pa kaže, šta je za to potrebno? Treba mi, kaže, samo 100 rubalja da mi date da pošaljem telegrame. A oni kažu, pa nemamo 100 rubalja u kasi kluba, imamo 35. Može, kaže, nema problema, ja ću za tu cenu uspeti da pošaljem to. I onda igra 100 tabli, dok svi ne shvate da je prevarant, ali uzove pare i pobjeli su. E, to je veliki šibicar koji vlada Srbiju. I tom šibicaru se veruje. Znači, to je taj, onaj koji umišlja da je neko nešto, a govori pred praznom salom gde god da se pojavi. Znači, niko ne zna za njega. Ja sam rekao u polemici sa čuvenim Svetislavom Basarom, koji je u borbi koja se u njemu vodila između Miša Kovača i ovoga Šabana Šaulića, ipak postao Vera Ojdanić. Ja sam mu rekao, pa vi ste, gospodine, vi ste hteli da budete Platon novom Dionisiju iz Sirakuze. Prvo ste to radili sa Tadićem, pa ste sad radili sa Vučićem, ali su nas oni obili. I šta ste vi u stvari postigli? Vi ste sada zaboravili činjenicu da jedan čovek, doktor Frankenstein Srbije, napravio jedno čudovište koje sad luta Srbijom u potrazi za ljubav. A doktor Frankenstein, naravno, naš bivši predsednik Tadić, koji je hteo da napravi pitome radikale, pa su dobili naprednjake. Zašto ovo pričam? Ovo nema nikakve veze sa politikom. To je humoristička metafizika. I Maravić upravo se time bavi u obe ove knjige. Ono što je krajnje neobično i čemu treba posvetiti naročitu pažnju je ubacivanje u tekst obe ove knjige
ali romana njegovoga prvog, te brige za ulice grada Beograda. Jer Beograd je napaćen grad, grad koji je toliko puta rušen u svojoj istoriji, da su te mnemotehnike, tehnike pamćenja Beograda, nešto veoma važno i originalni doprinos Maravića ovom gradu. Hiljadu puta sam se oduševljavao dok sam bio na studijama kad prolazim Dorćolom i sretnem neku potleušicu koja je zapamtila kneza Miloša. Sada se sve to nemilosrdno ruši, a zidaju se zgrade, kulise od kartona, kulise koje će se srušiti kao i onaj koji ih je tu postavio i ostaće samo praznina. A one kuće koje su pamtile ljudske sudbine, kuće koje su nosile ljudska iskustva, kuće koje su bile žive kao i njihovi stadari, oni su nestale. Kao što nestaju ulice, nestaju sećanja na onih koji su ih gradili, a Maravić je to sve stavio u knjigu. Slobodan Janković nije slučajno pomenuo to, ja mislim da je to jedna od najinteresantnijih novina ove knjige, koja nema nameru da donese bilo kakve novine. Što se tiče Radomira Konstantinovića, ja do sada, iako sam čitao mnogo kritika i sam sam svojevremeno objavio knjigu koja se zvala Palanka filosofije 2004. Nisam nigde čitao nekoga ko je sa takvom pažnjom pristupio Radomiru Konstantinoviću kao čoveku. Uočavajući sve njegove nedoslednosti i slabosti, ali i pojedine trenutke u kojima iz Radomira Konstantinovića, koji inače poreklom Kostović iz sela Čelice kod Prijepolja, a njegov otac koji inače bio učen čovek, prošao prvi svjetski rat, završio u francuskoj škole, bio značajna figura u političkom životu predratne Jugoslavije, a posle rata došao, vratio se da pomogne Brozu na svoj način. Njegov otac je promenio prezime Konstantinović jer mu je bila glupo da se preziva Kostović, razumete? I tako smo mi dobili Konstantinovića koji nije Konstantinović. Iz tog kompleksa rađa se književno delo koje u stvari oponaša književnost. To nije književnost. Jer ovaj čovjek, kao i Dobrica Ćosić, u mnogim svojim knjigama nema šta da kaže. Nije slučajno Milo Lompar poredio Konstantinovića i Dobricu Ćosića. Ali, što bi rekao Niče, muti vodu da izgleda dublje. I onda dobijate neke rečenice koje su potpuno beslovesne, ali koje kao sad treba da nas šokiraju, kao to je neka egzistencijalistička proza, ili, što bi rekao ovaj pisac Beg Vede, Morzeova azbuka za sartrovski ološ. E sad, on to vidi, jer šta je Konstantinović? Konstantinović je isto neka vrsta Ere Ojdanića, ali maskiranog u Sartra, razumete? Međutim, Konstantinović nije lišen ljudske pažnje i simpatije Maravićeve. I on nalazi na mnogo mesta tamo gde je moguće naći bisere u celom tom. Jeste, to je taj deo, evo mogu da ga pročitam, sprečio sam Slobo Jankovića da bih ja čitao, razumijete, to je suština. Evo vidite. Konstantinović uopšteno govoreći, još uvek veoma daleko od bogotražiteljstva, jer jedna lasta ne čini proleće, ali ovaj umetnički autentični dodir bića je nužan, mada ne i dovoljan uslov da bi se ne samo kretalo putem ka Bogu, već i stiglo do spasitelja bogočoveka Isusa Hrista, kome neka s Otcem i Duhom Svetim slava i hvala u sve vekove. I sad, tu je jedno mesto koje ja mislim da ono zaista predstavlja samu suštinu Maravićevog pristupa ljudima. Ja ću ga pročitati. To je Vaskrs za vreme bombardovanja 1999. Evo šta kaže Maravić. Oh, bombardovanje, oh, sveta stradanja preko kojih je Gospod veri vratio i priveo tolike Srbe. Ovo što sam sada pročitao u knjizi o Konstantinoviću neuporedivo značajnije od svega do sada pročitao. Nalazim se pri kraju na 658. strani. Ove velike reči za kojima sam u neznanju tragao, Radivoj Cvetićanin citirao iz Radomirovog dnevnika. E sad pazite, citat iz
Konstantinovića. Zatiši nad Beogradom, čekam iščekivanje, napeto strano ustajanje, Uskrs, liturgija u Zemunskom manastiru. Plač skuvao tri ajeta, dva naprsla, jednom napisao imena mojih mrtvih, Pava, Kaća, majka, otac. Veoma mi je teško. I to je kraj citata. A sad Maravić nastavlja. Da li je Konstantinović znao simboliku farbanja jaja i kucanja vaskršnim jajima, dok crvena boja simbolizuje stradanje i krv, razbijanje ljudske simbolizuje Hristo, uništenje smrti i ustanje iz groba, vaskrsenje. A svi ćemo vaskrsnuti u posljednji dan, posebno za njih Konstantinovićev plač na vaskršnoj liturgiji. Glavno je pitanje da li je Radomir u tom trenutku još uvek ateista. On neće kasnije moći baš da se probudi iz tog svoga dremeža, ali Maravić ilazi tamo gde je suština svakoga čovjeka. A svaki čovjek je stvoren po liku Božijem i vapi je za Bogom i za istinom Božijom. Tako da Konstantinović nije samo izvrgnut ruglu. Ne, naprotiv, on nije izvrgnut ruglu. Pokazano je šta u njegovom delu apsolutno otpada, a ima toga mnogo, ali pokazano da u njegovoj ličnosti postoji to skriveno jezgro koje je na ovaj ili onaj način tragalo za Bogom i time se zbiva jedno literarno iskupljivanje Konstantinovića. Maravić je u svojim ocenama precizan, kad recimo govori poredi Beketa i Konstantinovića, oni su imali neki kontakt, ali Beket je do kraja iskren. Beket je potpuno ogoljen čovjek 20. veka koji još od čekajući Godoa pa sve do njegovih posljednjih dela u kojima čovjek nestaje, čuje se samo disanje, pokazuje da je zapadna civilizacija mrtva. Njegov nihilizam je nihilizam paćenika, stradalnika. Konstantinović ne može da bude nihilista. On je još 56. ili 7. dobio neku vilu iz koje su isterali Italijane tamo na primorju, u Rovinju i tamo je pisao živo. Bio je čovjek koji je imao državnu sinekuru i zato je posle objavio kad je umro Tito da je Tito bio novi Einstein i De Broglie. Mislim, čovjek koji je dobio tu kintu mora je to da piše, razumete? Mora da plati. Ba, e, ali to je to. Ako hoćete da budete Konstantinović, onda ostaje za vas gomila šljake. Sad su štampali njegova sabrana dela koja niko ne čita. Jer ne može šta da ta pročita. Mislim, jednostavno to je loša književnost. Tako su Oskara da Viča štampali u tomovima koji su posle služili za potpalo. I sad kad nađete, ne prodaje više da Viča ni za 50 dinara u antikvarnicama. Razumete? A bio je talentovan, imao je sjajnih pesama u mladosti. Ali, to je to. Ali nije ovo samo knjiga o tome. Ovo je bolna knjiga o našem vremenu, o koronokratiji, o tome koliko su ljude uterali strah u ovo doba, strašno, korone, o tome kako živimo u jednom kafkijanskom svetu prepunom arbitrarnih pravila, o zločinačkom poretku u kome je abortus, utrobno čedomorstvo dozvoljen, a na najstrašniji mogući način, a zabranjuju se stvari koje su potpuno banalne i koje jednostavno nemaju nikakve veze sa onim unutrašnjim i trajnim obeležjem čovečanske ličnosti. Znači, vi imate sada, pazite, paradoks, nedavno sam ga uočio. Radikalna feministkinja kaže, ja imam pravo na svoje telo i niko ne može da pristupi mome telu i niko ne može da se približi mome telu, iako fetus nije njeno telo, nego novi čovjek. A ja ne mogu da kažem, kad mi prinose špric dalje od moga tela, to je moje telo. Čekajte, pa ko je ovde lud? Ko je lud ovde? I oni hoće svima da nam navuku ludačku košaru. I dve knjige Miroslava Maravića su borba protiv toga. I ponavljam, preporučujem da ih pročitate, jer se nećete pokajati. Pisao ih je čovjek koji iskreno veruje ono što govori i čovjek koji plaća cenu svoje slobode. Hvala vam i da se opet, ako Bog da, vidimo povodom neke nove Maravićeve knjige. Ako neko ima neko pitanje... Jedno pitanje je za svu trojicu, a inspirisano je govorom profesora Dimitrijevića. Rekli ste nešto sa čime se ja slažem, što mislim da većina ljudi ovde zna, ne da sloboda, ne da je sloboda skupa, nego sloboda nema cenu. Pa da. Jedino što ne možemo odrediti cenu je cena slobode.
I ljudi su spremni, koji žele da žive slobodni, a žive u robovskom društvu, da plate sve što se od njih traži. E sad, moje pitanje je, plašim se da su nas naterali da se olako vezujemo za materijalno i da pristajemo da budemo robovi u ovom trenutku i prostoru. I ono što nas sve, i moje sagovornike često, i ljude, svi očekuju od Srba da će da se probudi teratnički, ne znam, utoninati i tako dalje, ja sam malo, da kažem, skeptičniji po tom pitanju. Moje pitanje je bilo, kako probuditi narod da jednostavno poželi, kao što vi plaćate cenu slobode, kao što većina nas ovde plaća neku cenu slobode, kako probuditi narod da jednostavno se trgne iz te robovske letargije i da poželi i da bude spreman da plati cenu slobode, jer fakat je da nas se spremaju logori, već sad vidimo da se grade u državama okolo, neće puno proći, gradeće se logori ovde, jednostavno neće ono dobro da izađe. I samo je trenutak kada budemo spremni da platimo tu cenu. Kako naterati ljude da prestanu žele da budu robovi? Pa, ja postavljam ključno pitanje u savremenoj Srbiji i u svetu je ko hoće da umre ako ima iPhone? Jer ako umrem, ko će gleda moj iPhone? Razumete? Znači, pobeđeni smo tehnologijom i postali smo robovi tehnologije. A tehnologija je toliko snažan sistem da se njoj mnogo teško odupreti. Ima knjiga i na internetu Jacques Ellila, Tehnika ili ulog veka. To je jedan sjajan filozof tehnike, Francuz, možda se skine na srpskom. I on pokazuje da kod nas postoji već decenijem jedna bljutava i naivna priča koju ja stalno slušam. Nije loša tehnika, nego kako je mi koristimo? Pa nije tačno to. Sama tehnika što više napreduje, ona sve više porobljava čoveka. Jer kao što je rekao Oskar Spengler, tehnika je taktika celokupnog života. Pa zar nije Heidegger rekao još 60. godina 20. veka da je nama danas televizija bliža od okućnice? I šta ćete vi sada radite? Znači, tu čovjek mora da napravi radikalni raskid. Ali taj raskid nije jednostavan. To plaćanje cene nije jasno. Ja se uvek sećam oca Serafima Roza, koji je štampao Orthodox Word pomoću klasičnih slovoslagačkih tehnika, bez ičega novog. Imao je stara slova, onako kako su nekad novine štampane, sad je pojam slovoslagača nestao, to je bilo zanimanje. Moja prva knjiga je rađena tim načinom, 89. I on nije hteo da nabavi bolju mašinu, jer je to smatrao podvigom. A nije ni hteo da baš u porti manastirskoj iskopaju bunar, nego su ga napravili malo dalje da bi mogli da idu po vodu. To je podvižnički odnos prema svemu tome. Starac Pajsije Svetogorac je rekao da Mirjani moraju ići korak, monasi moraju ići korak danas, iza. Ponovit ću, pošto sam se nešto zbunio, ponovit ću celu rečenicu. Slušajte pažljivo. Starac Pajsije Svetogorac je rekao ovako, monasi moraju biti korak iza Mirjanja u korišćenju modernih tehničkih sredstava. A vi danas imate da su monasi često korak ispred Mirjana u korišćenju modernih tehničkih sredstava. I gde je tu molitva, gde je tu pažnja? Ovo što pričamo o virtualnoj stvarnosti, ono što je Slobo Janković rekao, a ja sam rekao oće, jer neće im Bog dozvoliti, ja ne smašam. Pa gde vam je sad oca doli? Gde je kloniranje? To su toliko otrubili to. To su nešto posle 200 eksperimenata uspeli neko metiljavo stvorenje koje je uginulo brzo. Znači, sve će to njihovo da propadne, ali oni sad će mišiće pokazuju, Bill Gates, oni su niko i ništa. Kakav je Bill Gates? Pa pogledajte tog šmoklja, na šta on liči, i taj da upravlja svetom. Dobro, oni služe đavolu, okej, ali šta je đavo? I đavo je šmoklj odnosno na Bog. Tako je, to istina. Nego smo mi postali niko i ništa. E to ono što vi kažete kako da se ljudi probude. Pa ne može da se probudi ako ga budi iPhone. Ne može. A ja se ovim što ja vama sad pričam, i ja vama to ne namenim, ne možete. Ja imam i sa svojom decom rasprave i objašnjenja. Jer moja su deca posebne ličnosti.
Znači, oni imaju svoj put, kako će se oni odnositi prema tome, šta je to za njih. Ali glavni je problem što tehnika ulazi u sve pore. Oni danas uče pomoću toga. Moj sin u srednjoj školi, stariji, na telefonu, ja kao, šta je to? Kaže, čitam knjigu. Ja pogledam, stvarno čitam neki roman. Ja ne mogu tako, ja moram da oštampam PDF da bi mogao da ga čitam i podlačim. Ali za njih, to je to. Tako da tehnologija i tehnika upravo to sprečavaju. Međutim, dolazi vreme kada će osnovne ljudske vrednosti doći na površinu. Vi pominjete logore. Da li će oni te logore ostvariti, to je pitanje. Ja mislim da oni ne mogu ipak ništa bez klasičnog rata. Razumete, sve ovo, korona, ovo, ono, to će da bude da prođe i oni moraju da preraspodelu svetske moći obave klasični rat. Kako će se tada to završiti? Jer batina ima i dva kraja, mi to ne znamo. Na nama je da se borimo za slobodu, da svedočimo slobodnu reč, da se trudimo, jer ni jedna žrtva pred Bogom nije uzaludna. A šta će to biti, to ja ne znam. Ali činjenica da ne smemo samo da pristanemo na tu priču, da nema alternative, da su oni pobedili, meni to ne ide u glavu. Ja ne mogu da verujem da su oni pobedili, bez obzira šta imaju. Na kraju krajeva oni mogu da nas pobiju, ali kakav je to argument, zašto? Kako je rekao onaj rumunski sveštenik, onovi Securitate, zločincu, pukovniku tajne službe komunističke. Gospodine, vi možete da pobijete sve profesore matematike u Rumuniji, ali 2 plus 2 je 4. Evo, to je to. Čite vi možda da govorite na pitanje? Evo, ja bi mogu nešto da kažem. Da. Ajde, pa ću vam reći. Naravno, na tom globalnom planu možda ne možemo mnogo da uradimo, ali upravo ovaj drugi deo Dimitrijevićevog odgovora sugeriše na kom planu mi možemo da pobedimo i na kom planu treba da radimo. Ja iz nekog svog iskustva, pošto sam dosta zauzet na građevini, imam jako malo slobodnog vremena i sad to je pitanje kako to slobodno vreme, tih sat vremena, znači između porodice i rada, kako mi koristimo tih sat vremena, recimo, ja imam sat, neko ima 2, 3, neko ima 15 minuta, da li u tom umoru sedamo i vrtimo kanale na TV-u, jer mislimo da smo dovoljno uradili za danas, pa sad eto možemo malo da se odmorimo. Ili koristimo tih sat vremena da nešto uradimo korisno, da nešto stvorimo, da sa nekim razgovaramo, znači da budemo van tehnike, na bilo koji način, da čitamo knjigu, da budemo sa decom. E, od toga zavisi, od tih sat vremena svakog dana, ono što je profesor Milo Lampar govori, taj mali rad svakodnevni na nečemu kreativnom i značajnom i za nas, i za našu zemlju, i za naše bližnje, od toga zavisi da li se mi penjemo ka nebu ili srljamo u ropstvo. Svako od nas. Znači, ali to je taj lični plan. Na tom nekom globalnom planu ja lično nisam neki optimista, ali naravno ukoliko je više takvih pojedinaca i ukoliko se mi trudimo da probudimo jedni druge, opet ima više nade i za zajednicu. Eto, to je lično. Pa, evo ovde ima i mladih i dete, bar jedna, tako nekoliko njih. Pa, ja sam to više optimista. Prosto, kao i kad dete vaspitate, sad vi vidite, pričate, ne sluša, ali vremenom to uđe u uho, i ne samo da uđe u uho, uđe u srce, uđe u dušu, u vaspitanje i u ponašanje. A Maravić ovde nam govori da ima nade takođe, i evo ja ću da pročitam kratko primer naslednice u tom smislu Vlade Dimitrijevića i Miroslava Marovića. To je 9. septembar, topličen venac 5, sveti pravedni Joakim i Jan. O prkosu jedne devojčice posrnulo čovečanstvo. Išao sam pre neki dan ulicom, kad odjednom opazim da meni u susret ide jedna devojčica od možda 10. godina, sa otvorenom knjigom u rukama. Čitala je knjigu hodajući u preponoj ulici. Pokušao sam da na njenom licu odgonetnem razloge ovog dečijeg i urodivog postupka i naišao sam na njen pametan osmeh,
koji kao da je svedočio da je potpuno svesna šta radi i da je to domaštavao sam, kao neka vrsta prkosa čovečanstvu koje se polako pretvara u gomilu zombija koji žive da bi opsluživali virtualni svet. Nastavio sam ka svom cilju, istinski zadivljen ovakvim malim moćnim čudima koje nam daju snagu u susretu sa nadolazećim iskušenjima. Još uvek ima nade za nas, spomeni je Gospodu carstvo tvoje. Dakle, nade ima. I evo, kaže, ništa nije slučajno. Znamo da u carstvu Božjem slučajnosti nema. Čitajući ovu knjigu, pre neki dan sam baš imao jednu emisiju, sam razgovarao sa jednom autoktonistom, gledam po Bogu, pa Maravić piše o tim autoktonistima toliko. A što se tiče slobode, jedan prostor na svega nekoliko stotina metara od kruga dvojke, Dorćov plac, fancy, hipsterski prostor, bio sam dva puta tamo do sada, drugi put je bilo juče. To je bila jedna promocija knjige, otišao sam sa suprugom i oduševio se. Taj prostor, prostor jedne iskrivljene Srbije, neglobalizovane Srbije, te večeri postoje jedna svetla hrišćanska Srbija. Jer su došli slobodni ljudi. I najviše samo jedan primer slobode. Naravno, kao preduslov te slobode je ono što Solženjicin kaže, govori istinu. Nije to lako. Čovek koji uopšte nije pisac, turistički radnik, ima svoje dve firme za turizam i to je dosta i uspešan, napisao je knjigu pripovetki, jako lepih, tri sam pročitao. I on sam je imao prvi susret sa borbom za slobodu 88. u Beogradu, u socijalističkoj Jugoslaviji. Šta se desi? On je bio zaposlen u jednom preduzeću, društvenom, dve godine u tom trenutku, dakle od 86. do 88. i direktor koji želi da se obračuna sa njegovom šeficom, neposredno dođe i kaže, ajde potpiši ovde ovaj dokument da je ona uradila to i to. Kaže, kako da potpišem, ja ne znam da je ona to uradila. Kaže, potpiši, to potpišeš, ajde, malo ćeš napredovati i tako dalje. Ako ne, ostaćeš bez posla. Kaže, mene je majka učila da ja ne mogu da lažem, ne mogu da potpišem nešto što ne znam, i ostaje bez posla. I ne samo da ostao bez posla, nego se taj potrudio da mu ponište i staž. Te dve godine što je. Ali hvala Bogu, eto, Bog ga je nagradio, posle uspeo u životu. A osvajanje slobode i njegova majka je primer, to sam saznao posle njegovog prijatelja, on to nije govorio. Jedan događaj koji se dešava u današnje vreme, često, pa i tada. Bili su deca, on i njegov brat, i otac ih napušta. Majka u tom trenutku ne radi, dakle nema posla, ne može da izdržava svoju decu. Nema novca, treba naći posao. Socijalna služba, marljiva vredna, uzima decu i smešta u dom. Majka se zapošljava, nalazi posao kao kasirka u Beograđanci, u robnoj kući Beograd. I uspeva da izvadi decu. I sad dolazi iskušenje, kažu majka u kasi, ajde potpiši ovde da si otuđila nešto, pa da te opcigujemo, nema problema, kaže, znate šta, vi me odvedite u zatvor, odvedite me u policiju, ja ukrala nisam. Nek se nađe ko je. Pa šta ti sad hoćeš, pa šta da praviš problem i tako dalje, ne, ukrala nisam, ako sam kriva, molim ti da mi zatvor ne. Dakle, opet rizikuje, pazite šta ona rizikuje da izgubi posao, rizikuje da ta deca opet idu u dom, ali ne pristaje da je lopov, jer nije. I onda se ispostavlja na kraju ko je i tako dalje. I ta žena podiže odlično svoje dva sina koji izrastaju normalni ljudi, slobodni ljudi. Dakle, ima nade. Htio da pitam, zanima me tehnika, kako si ti uspeo da napišeš ovoliku knjigu kad si po cijel dan na građevini, da tako i zatim, mislim, kako si zapisivao te svoje misli, mislim, ovo što očigledno misli, da kažem, promišljanja, da kažem, suzrcanje, tako dalje.
Tehnički me zanima kako ću to izaći. Da, to je zanimljivo zato što ovaj, tehnika mi je pomagala u tome, da budem iskreni. Znači, imam jednu malu knjižicu u kojoj sam zapisivao svoje misli, a što se tiče citata, oni su uglavnom skidani sa sajtova na samom telefonu i na gradilištu i prebacivani u e-mail, ovaj, nedovršenu poruku i automatski su postajali deo, da kažem, mogao sam to da uzimam bilo odakle, mogao sam i sa laptopa i tako da je to skratilo postupak citiranja. A onda naravno ovaj, uveče kad se sve završi i kada i posao i porodica i deca i sve negde oko 9-10 uveče, onda sam to, da kažem, sklapao i redigovao i tako. Ali u svakom slučaju, mislim, ja sam i više imao problem kada recimo imam slobodan ceo dan. Ja tu mnogo vremena izgubim na upravo ta rasutost pažnje i te obilne mogućnosti koje zapravo ništa korisno, onda se nekako raspe čovjek. Ovako kada znaš da imaš samo tih sat vremena, onda ih iskoristiš bolje. Da kažem. Ja bih ovaj dovoljno cenu. Ja bih sam dolaz upravo kako bih počeo da piše ko vam je to Upravo gospodin koji je malo pre postavio pitanje. Eto, to je, stvarno tako jeste. Znači, brat Jovan je me zamolio da napišem nešto, neke istraživačke teme vezano za globalizam i tako dalje. Ja, znajući da se već, recimo, Vladimir Dimitrijević bavi time i da ja apsolutno nema šanse da niti imam vremena, niti volje, niti bi znao bolje. To se ima je? Da, jednostavno sam shvatio da to nije moj put. To je jednostavno, tekst jedan zahteva mnogo truda i znanja i tako dalje, mnogo toga da se pročita i onda sam, a ja sam zapisivao neke misli uz prvi roman koji sam jako dugo pisao, jer nisam možda ni znao tačno šta hoću, tako da sam zapisivao misli uz taj roman i onda kada me on mi je rekao da nešto, već 2-3 puta smo se sretali, 3-4 puta, ajde nešto, rekao pa ajde tu taj dnevnik koji sam vodio, samo sam ga nazvao dnevnik fizikalca i onda je to tako krenulo da se objavljuje na tom sajtu Pravoslavna porodica. A onda pošto shvatajući da je besmisleno da samo nešto objavljuje na nekom internetu gde je svaka misao kao da ste kap ubacili u more, za mene je to potpuno besmisleno samo internet da to bude, onda rekao daj pa onda da objavimo knjigu i onda to tako krenulo i eto. A onda... strane da su ga više. Pa, mislim, ne mora, nego ja nisam ni hteo da se bavim pisanjem. Meni to uopšte nije bila ideja. Prvo, taj roman koji je napisan bio vezan za ekumenizam. Čitao sam Zizjulasa, shvatio koliko je to besmisleno, shvatio da je on, da je Zizjula zapravo filozof u najgorem smislu u mantiji, a ja sam bio upravo, da kažem, vernik koji je u formi filozofa, da kažem, pošto sam završio čistu filozofiju. Kako ga zovete? Da. Zmijulas. Tako da sam čitajući njega počeo da shvatam zapravo da to uopšte nije vera, nego to je neki racionalizam obučen u neku liturgiju, neke misli o liturgiji, a da je misli o liturgiji sredstvo unijačenja. I onda sam jednostavno imao potrebu, ogromnu potrebu da nešto o tome napišem, ali ne u formi da kažem, teološkoj formi, nego u formi romana, zato što je to toliko apsurdno, kažem, apsurdno, jer imao sam potrebu da to izvrgnem ruglu, eto. Tako da, eto, to je. Ako se gledao ti stanje i ulogu Srpske pravoslavne crkve trenutno u srpskom narodu, znači u nekom, kažem, najširem i, ajde kažem, najdubljem, uslovno rečeno, smislu. Srpska pravoslavna crkva je stožer srpskog naroda i tako će uvek biti. A što se tiče stanja onih koji bi trebalo da budu barjaktari duhovni, ja ću im pričati samo jednu kratku anegdotu i to će biti i moj odgovor. Kad su komunisti posle rata terali ljude u zadruge, oni su u jednom selu primorali nekog domaćina da izađe i da pozove sve u zadrugu. On naravno to nije hteo, ali je morao da ih posluša. I onda je izašao za govornicu i rekao: narode,
Isišao. E, to je moj odgovor. Nadam se da ste me razumeli. Da, pa evo ja mogu da dodam samo da mi nemamo drugu crkvu. Kako god da je teško, kako god da misleći i verujući čovjek vidi koliko je teško stanje, duboko teško, mislim pre svega na episkopstvo i sveštenstvo i na, da kažem, mnogo toga, na mnoge događaje, jednostavno mi ne smemo i ne možemo da odemo iz crkve, nemamo kuda da odemo. Mi treba da se trudimo da se mi zapravo udubimo, da još budemo dublje u crkvi, a da ono što je necrkveno u crkvi samo od sebe vremenom otpadne. Da li će to biti za 10, 20, 50, 100 godina? Ikonoborstvo, jeres ikonoboračka je trajala, ne znam, najmanje 100 godina. Znači, jako dugo. Nama se čini danas da ekumenizam traje dugo, i traje dugo, ali jednostavno dok god ne dođe do svog nekog zenita, neće proći, a verovatno još nije došlo do toga. A da će se to pretočiti i doći do kraja sveta, opet nije na nama da sudimo o tome, ali vidimo kako završavaju oni koji su otišli iz crkve. Jednostavno, to nije put, oni se još više drobe, tu nema tu kohezivne sile blagodatne koja to drži. I mi vidimo posle svog tog iskustva, posebno još posle svog tog iskustva, a i načelno, ja priori, ja posteriori, a ne treba da napuštamo crkvu. A da je stanje teško, teško je, mnogo je teško. Pogotovo, kažem, eto, ja se bavio Zizjulasom, znači, to je zaista čovek koji, u njemu nema vere, on je došao da sruši sve što podseća na veru. Monaštvo, starčestvo, vrline, etiku, sve da razori do temelja, a da pritom terminološki sve stoji, sve je tu, sve je lepo, nema problema, a da iznutra potkopa crkvu i da onda tako razoreno iznutra crkvu spoji sa rimokatolicima, jer onda kad je sve razoreno iznutra, onda nikakav problem nije da je formalno dođe do ujedinjenja u čaši, tako da. Znači, stanje je dramatično teško, ali, kažem, drugog puta nema, osim da se molimo Bogu. S tim što moram da kažem da je Gospod pokazao posle Kritskog sabora da je ekumenizam propao. Nastavit će se neko vršljanje, ali nema više ekumenizma. Jer ekumenisti carigradski i ekumenisti moskovski su se trajno razdvojili. Carigrad je napravio to što je napravio i jedinstvene sile koje ekumenizam pokreće više nema. A to je Gospod na svoj čudesan način uradio i u doba Firentijsko-Ferarskog sabora. Vi znate da Sveti Marko Efeski nije potpisao odluku o Uniji, ali on je umro, a nije dočekao da vidi pad Unije. To će dočekati njegov učenik, Sveti Genadije Scholarije. Ali kako? Ko će srušiti Uniju? Pa kad su Turci osvojili Carigrad 1453. Mehmedu osvojaču nije odgovaralo da Vizantinci imaju bilo kakav kontakt sa Zapadom. I on je dozvolio Scholariju da sazove sabor i da natemiše Uniju. Znači, preko Turčina je Bog oborio Uniju. Pazite kako je to neobično. I šta je Gospod iskoristio? Naravno, Turčinu nije bilo stalo do pravoslavne vere nikoliko do lanjskog snega. Ali iz političkih razloga on je to dopustio i Unija otišla. To je to. To je bilo i na Kritskom saboru. 80 godina je spreman Kritski sabor. I sad to niko ne pominje i nikakvog efekta više ne može da ima. Shvatate? E sad, kako će se dalje razvijati, iskušenja će biti. Ali ja se potpuno slažem sa bratom Miroslavom. Na nama je da idemo putem oca Justina. Najžešće kritičara ekumenizma, ali istovremeno čovjeka koji nije napustio Srpsku pravoslavnu crkvu. Eto, to je moje isto uverenje i ja ga u tom smislu podržavam. A oni su zaista postavili mine i otrovali mnoge ljudske duše, ali to neće biti konačan trijumf, to budite sigurni. Thank you.
robovi ti lance kuju, okovima ponos lome, dok te po obrazu pljuju. Oj, Srbijo, Boži dome, noge su im na zlo brze, zloglase te svud po svetu, izabravši da te mrze, klevetom ti vena spletu, zabludom bi da te žene, haljine ti smradne kroje, al ne mogu da izmene tvoju dušu, srce tvoje. Zato žele da te kinje, izazov si bezumnome, nenavidnik te raspinje. Oj, Srbijo, Boži dome, trunje ti iz oka vade, panje bi bez blagodati, ne razumeju šta rade, ko će nebo da oblati. Ko na tebe kamen baca, greh mu u prašini piše, otačbino praotaca, kroz koje duh sveti diše. Besni hoće da te tuku, jarosni bi da te zgrome, dok te kroz kaljugu vuku. Oj, Srbijo, Boži dome, vređaju te iz očaja, zbrisali bi te da mogu. Ti si man domašaja, ti pripadaš Hristu Bogu. Osegnuša tvoga lika, Božju ne vidi lepotu, otačbino mučenika, stazo večnome životu. Otačbino mučenika, stazo večnome životu.